Gospodine Maniću, ono što je najteže, to je sačuvati stečeno. Vi ste u ovim kolima napravili odlične rezultate, sad ih treba potvrditi. Očekuje nas veoma teško gostovanje ekipa Vranja, koja takođe ima 9 bodova. Nisam siguran gore razlika koja je, ali mislim da smo trenutno ispred njih. Prošlo kolo oni su bili domaćini i dobili su Mrštane 3-1. Ja sam bio u kontaktu sa trenerom Mrštana, tako da imam neke podatke o ekipi Vranja, ali sigurno nas očekuje veoma, veoma teška utakmica, pogotovo, nažalost, to ste vi potencirali milion puta, ja ne volim to, ali moram da kažem, a trener Mrštana je rekao da je suđenje, znači, katastrofa, da su deca plakala posle utakmice, da je to bilo iživljavanje šta je sudija radio. Neće valjda i s decom tako. Na toj utakmici, tako da pokušavamo da obezbedimo bar neko normalno suđenje s ljudima iz Vranja, što i oni dolaze ovde, u drugi deo polusezone, jer jednostavno po meni ova liga se igra da bi ta deca napredovala i ako su oni bolji od nas, neka pobede, znači nikako ne bi trebali da uključuju sudije, ipak su to klinci, malo toga se dešava u seniorskom pogonu i u prvim timovima sa sudijima, pa još sad nam fali i... Nije valjda da sude domaće sudije. Da, sude u toj ligi, sude kao što nama ovde sude iz Pirota, ali vi vrlo dobro znate da ove sudije naše sasvim korektno sude za protivničke ekipe, nemaju maltene nikakvih primetbi na suđenje i tako i treba uglavnom da se sudi da bi deca mogla da napreduju, da se ne bi razočarala. Sad, što se tiče onog kvaliteta, mislim da smo kvalitetni ekipa od njih i da ćemo to pokazati na terenu, iako imamo kadrovskih problema. Toti i Apostolović, Neca Mančić i Dušan Mančić su na ekskurziji. Bez tri igrača imamo mali problem, Darko Vasić i Pati Mali imaju kartone, igraće, ali opet kažem i to je rizik, jer u razgovoru sa Šeljom bit će u konkurenciji za utakmicu u nedelju prvog tima, tako da sve se to nakupilo, ali opet kažem, nadam se da će sve proteći u najboljem, da ćemo odigrati jednu dobru utakmicu i ako sve bude, ako budemo imali normalne uslove, zaista mislim da smo kvalitetni ekipa i da ćemo se vratiti neporaženi iz Vranja. Neka bude tako. Srećno. Hvala.